Fudbalski spektakl humanitarnog karaktera na stadionu u Divošu je gostovala ekipa OFK Beograda sa legendama kluba. Početni udarac na meču je izveo Ilija Petković, legenda plavo-belih sa Karaburme, zajedno sa Urošem Maleševićem, dečakom za koga se sakupljao prilog od ulaznica. Što se tiče same utakmice, rezultat je bio u drugom planu. Trener Beograđana je imao samo reči hvale za uslove koje su ih dočekali u ovom selu podno Fruške Gore. Ja sam oduševljen. Oduševljen sam uslovima, sa terenom, sa ambijentom. Vidim da domaćini posvetili su pažnju, onako profesionalno, kada je u pitanju jedan sportski fudbalski objekat. Baš mi je drago što gostujemo ovde i nadam se da ćemo doprinijeti ja i moja ekipa, eto, tako da uveličamo ovaj dan ovde sa domaćinom i da sve bude kako treba, da prođe u najboljem redu. Jedan od standardnih prvotimaca u prethodnih nekoliko godina i stup odbrane Milan Mandić je izjavio da je čast igrati protiv ovako velikog kluba i pomenuo pripreme za novu sezonu koja ih očekuje. Što se tiče priprema, potiču u veoma dobrom ritmu, raspoloženje dobro među igračima, svi su orni, raspoloženi za rad, za trening, tako da mislim da je to najbitnije, iako su ove letnje pripreme, da kažem, malo teže za igrače, zbog vremena i zbog svega, sad je u svemu super prolazi za sada, tako da smo zadovoljni i pojačanjima, zadovoljni smo i sa radom i treninzima, i na nama je samo da za ove još dve nedelje do početka prvenstva da se spremimo što bolje i da što spremimo da očekamo prvenstvo. Šef stručnog štaba plavo-belih iz Divoša je zadovoljan kako protiču pripreme. Pojačanja su pristigla, a vredno se trenira. Krenuli smo sa pripremama 13. jula. S početka smo onako krenuli negde neki uvodni deo, tako da polako smo ubacivali nove igrače. Došli su nam nekoliko novih igrača, mladih, nešto iskusnih igrača. Tako da, evo, treniramo skoro već 4 pune nedelje, odigrali smo nekoliko kontrolnih utakmica, tako da sve je to još uvek u nekom pripremnom periodu gde tražimo neku određenu formu, tako da za sada sam više nego zadovoljan. Divošani posle ovog meča nastavljaju sa trenizima i pripremama za novu sezonu i prvo kolo kad na svom terenu dočekuju Jugović iz Kaća.